Ili donesi tvoje čebe. Uspeli smo, svi zajedno. Nađa Novaković pakuje kofer. Možemo da idemo bez naših optonauta. To su moje, to ime jedan crtač. I Ana ga mnogo voli, pa smo u Nemačkoj kupili oktonaute. Hoćeš da kažeš koji su? Ovo je kvazi. Pakuj mi ovo, molim te. Ide beba koja je sa bazara. I koju sam Jana sminkala. Samo što je Jana preuredila lut. Prošlo je dva meseca otkako je njeno bezbrižno detinjstvo prekinulo saznanje da boluje od retke i teške bolesti matičnih ćelija. Ja se udarim ovde i izađe mi ogromna modrica. Ja sam tako navikla, ali onda kad moja baka vidi, ona je rekla mami i tati da odvedu da izvadim krv. A ja sam rekla, ma šta ona sad priča, ne, nije ništa to. Ali sad... Predlog lečenja je, osim formalnog izraza, znači za transplantaciju koštane srži, sadržao praktično i predračan sa procenom troškova koje iznosi 300.000 evra. 300.000 evra davalo je nadu, ali i strah. Da li je moguće sakupiti toliko novca? Pa, strah postoji, naravno. Znači, nije... Lagao bih kad bih rekao, znači, novac je ogroman svakog od nas. Znači, lagao bih kad bih rekao da siguran sam da ćete se prikupiti. Gore, ukucate broj 5757. Onda napišete Nađa. Tada smo shvatili da smo joj potrebni svi. Svako na svoj način. Svako koliko može. Hvala. Evo, Nađo, poklanjam ti ovaj ček i nadam se da će ti pomoći. U stvari, hoće sigurno. Samo veruj u to. Ujedinili smo se u borbi za Nađin život. Drago mi je što se sve to, što je sve to otišlo ovoliko daleko. Ja... Stvarno nisam očekivala da će ovoliko da bude ljudi koji žele da mi pomogu. Za to vreme Nađa je hrabro i sa osmehom izdržala sve. Drugačije detinjstvo, brigu svojih roditelja, česte transfuzije i jake bolove. Danas je najbliže izlečenju. Dogodilo se da sam ja nulta pozitivna i od bukvalno prvog dana kad je trebala da se daje krvna grupa, to jest trombociti, bio sam, znači prijavio se i tako je krenulo sve. I danas? Pa danas, da kažemo, nadamo se da pošto odlazi za Nemačku, da ćemo je videti kroz neko, da kažemo, kratko vreme da se vrati. Mi znamo da ona tamo ide sa svrhom i da ćemo se sigurno, ako ne svakodnevno, čuti preko Skype-a kao što smo to radili do sada. I tako da Danina neće biti prepreka. Gotovo da smo završili, da kažem, akciju prikupljenja novca. Daleko brže nego što smo mogli i u najboljem slučaju da se nadamo. Na računu je prikupljeno bilo negde oko 260 i neka hiljada evra, od čega je već 150.000 prebačeno bolnici. A
Želim svima da se zahvalim iz srca i u Nađino ime i moje ime i supruga. Ovo je stvarno nešto neverovatno. Ja se iskreno nadam da kad se vratimo ćemo imati priliku da se sa većinom tih ljudi upoznamo lično i da im se lično zahvalimo, jer oni to stvarno zaslužuju. Nađa putuje tamo gde ima nade. Zbog Nađinog stanja mora da ide automobilom, jer bi svaka promjena pritiska, znači ako se hoće da idemo avionom, mogla da bude ugrožavajuća za njega. Mi obećala da ćeš da naučiš nešto. Nalazim da će. Mi obećavamo da ćemo u sledećoj priči pokazati da Nađa ispunjava data obećanja.